desetak godina, ne mogu baš precizno da vam kažem, ali čitav svoj radni vek provodim u prosveti i mislim da tu postoji jedna divna alhemija koja je mene privukla i kojoj sam posvećena evo već 30 godina skoro. Ja ovo priznanje zaista, rekla sam da je to jedan svojevrsni omaž njihovom radu, njihovoj posvećenosti, predanosti, trudu, interesovanju, znatiželji, da dorade, da otkriju još više, da napreduju, da rade na sebi i oni su zaista večita moja inspiracija i ovaj svetosavski zlatnik u stvari pripada njima.